Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije, poštovane kolege, pozdravio bi vas u ime Pokreta Buđenje i iskazao veliko zadovoljstvo što smo se danas okupili ovde u Medija centru da potpišemo društveni sporazum o zabrani istraživanja, eksploatacije i prerade minerala jadarita u Srbiji. Ovde svi prisutni, ja ću kasnije pročitati ko je sve prisutan, radimo dugo na ovom dokumentu i praktično od samog početka borbe protiv rudnika litijuma u Nedeljicama, odnosno u Loznici, sastajali smo se na protestu u Šapcu, gde je otprilike bio isti sastav političkih organizacija i kao kruna svega je došlo potpisivanje ovog sporazuma, koje je jako bitno iz dva razloga. Prvo je da se pokaže da jedan veći deo opozicije u Srbiji može da se složi oko nekih jako bitnih tačaka. A mislim da je ovo jedna od najvažnijih trenutno i gorućih pitanja u Srbiji, gde bi se 11% teritorije praktično Srbije pretvorilo u rudnik. I veliko mi je zadovoljstvo što je došlo do ovog sporazuma. Voleo bi da su još neki prisutni ovde, međutim, o tom potom, ko nije prisutan, nek odgovori zašto nije došao danas na potpisivanje ovog sporazuma. A ja bih sada za početak pročitao učesnike i potpisnike današnjeg ovog sporazuma danas. Pre svega, profesor Duško Kuzović, kao istaknuti borac protiv rudnika litijuma, veliki pozdrav za vas, Stranka slobode i pravde, Srpski pokret Dveri, Bitka za Košutnjak, Skupština Slobodne Srbije, Pokret Slobodna Srbija, Narodna stranka, Demokratska stranka, Crno na belo, Kreni promeni, Veće starina. Mi imamo još pokrete i organizacije koji će potpisati ovaj sporazum, ali trenutno nisu bili u mogućnosti danas da dođu. Ja bih za početak zamolio advokata Vladimira Terzića, koji je učestvovao u pisanju ovog dokumenta, da nam predstavi ovaj dokument. Zahvaljujem se i pozdravljam sve potpisnike društvenog sporazuma. I ovde je važno reći da je ovde nastavak i logičan završetak prvog dela borbe protiv zagađenja Srbije. Zagađenje Srbije jeste ekološko i u smislu ovog rudnika, ali zagađenje Srbije nije samo u tom pravcu. Dakle, mentalno zagađenje Srbije je mnogo opasnije, a mi se danas kao potpisnici ovog sporazuma borimo za jednu čistotu i političkog delovanja i političke borbe svih stranaka, svih ekoloških i političkih pokreta i istaknutih pojedinaca. Nije dovoljno samo usmeno biti protiv ovih stvari koje sam nabrojao. Dakle, ovo je jedan potpuno novi pristup politici, gde ćemo u pisanom obliku postaviti neke crvene linije koje se danas, kada je ovde prisutna opozicija, neće prelaziti, ali ni u budućnosti kada bude se u prilici da se vrši vlast u Republici Srbiji, jer dosadašnja neprijatna i negativna iskustva nas uče da ljudi kada dođu na vlast često zaborave obećanja građanima, zaborave interese najvećeg broja građana, pa mi bismo to da predupredimo jednim pisanim sporazumom koji bi vezao sve one potpisnike da nikada, ni danas, ni u budućnosti ne promene svoj stav. Dakle, ja pozivam i druge, ove koje je Dušan rekao da nisu potpisali, neki su čak dali neka i obrazloženja zbog čega ne žele da potpišu u ovom trenutku. Ja mislim da ta obrazloženja nisu dovoljno dobra, nisam jedini koji će to procenjivati, procenjivaće i ostali potpisnici društvenog sporazuma, pa će u tom smislu i određivati se prema nekoj budućoj saradnji, možda nekoj koalicijnim dogovorima, jer ne možemo sabirati babe i žabe u borbi protiv ovog zla koje nas se snašlo, a koje je oličeno u sadašnjoj vlasti. Dakle, sadašnja vlast jeste loša,
ali da ne dođemo u situaciju da i buduća vlast bude loša ili delimično loša ili da se sabira ono što se sabrati ne može. Pa u tom smislu ja ću ovdje sad staviti tačku. Neću prozivati nikoga zašto danas nije ovdje, ali ću samo upozoriti da su jako kratki rokovi da se ljudi urazume i da shvate da je ovo samo jedna od crvenih linija. Ja se nadam da će opozicija i svi ovi potpisnici da postave i druge crvene linije iza kojih se će stajati i neće ih prekoračiti nikada. Eto, to je ukratko ono što sam htio kažem i pozivam sada da se redom svi izjašnjavaju o ovom sporazumu. Hvala. Ja bih pozvao uvaženog profesora Duška Kuzovića da nam se obrati. Dobar dan. Hvala vam što ste došli i današnji dan je u stvari postavljanje crvene linije preko koje više nema nazad. Previše dugo smo slušali da jedno priča, a drugo radi kad dođe na vlast. S druge strane, boreći se protiv ove pošasti koja se zove litijum, vidjeli smo dosta neiskrenih ljudi koji u principu pokušavaju da svoj politički rejting podignu time što će pričati o jednom opštem problemu. To je u stvari parazitiranje na nesreći naroda. Stoga smo rešili da počnemo da razmišljamo, da se ponašamo na jedan drugi način i ako već ne možemo da se skupimo oko paketa problema, možemo da probamo da se skupljamo oko pojedinačnih problema. Danas je Rio Tinto, možda za 15 dana će biti problem sa kineskim investitorima u Srbiji, potom sa ruskim, a na kraju suština je da je nama Srbija na prvom mestu. Današnja crvena linija je za mene, po mom skromnom mišljenju, velika i bitna stvar zbog toga što smo pokazali da nema politike u nesreći koja se nadvila nad Srbijom. Kao što vidite, za ovim stolom sedi kompletan politički spektar u ovoj zemlji i ja sam siguran da oni predstavljaju apsolutnu većinu građana Srbije. Priča sa litijumom traje previše dugo i ona mora da se završi. Svaki put kad vlada uđe u neki problem, oni izvede priču sa litijumom i stave je na sto, a u stvari na taj način grade jednu duboku podelu između građana. Mi ne želimo da živimo u takvoj toksičnoj atmosferi. Mi želimo da živimo u Srbiji koja je normalna Srbija, gde se ljudi međusobno poštuju, vole, ne vređaju, ne dele i ovo je jedan mali prvi korak ka tome. Ja se nadam za mjesec dana ćemo izaći i sa konkretnim programom zatvaranja projekta Rio Tinto, gde ćemo u narednih korak po korak, u narednih 6 mjeseci ili godinu dana najdalje zaključiti tu priču o litijumu, prekinuti agoniju, prekinuti to presecanje snova, planova preko 1 milion građana Srbije i početi da razgovaramo kako da živimo bolje i kako da gradimo bolju budućnost za sve nas. Znači pravu budućnost, a ne onu političku floskulu koju slušamo već decenijama. Hvala vam i nek ne je Bog na našoj strani. Dobar dan svima. Lidija Martinović ispred Pokreta Slobodna Srbija. Meni je mnogo drago i hoću da pozdravim svoje kolege i partnere u ovoj borbi protiv ove pošasti koja nas je snašla. Drago mi je da smo zajedno i bit ću vrlo kratka. Ono što hoću da kažem jeste da je ovo sporazum protiv agresije interesne grupe na vlasti. Ovaj sporazum predstavlja ujedinjenje opozicije i građana u borbi protiv kobne politike Srpske napredne stranke i PR-a Rio Tinta koji je prerušen u predsjednika Republike. Pokret Slobodna Srbija i ja lično, zajedno sa svojim partnerima, vam obećavamo da će naša ekološka politika zaštititi životnu sredinu, da će naši gradovi biti ponovo čisti i zeleni, a poljoprivreda oporavljena. Ja ću iskoristiti sada ovu priliku takođe da pozovem advokate koji su ustali da se bore za prava i pravdu za građane Srbije. Pozvaću naše hrabre lekare. Pozivam takođe obrazovni sektor i akademsku zajednicu. Pozivam radnike i svoje kolege inženjere. Pozivam poljoprivrednike, pozivam slobodne novinare i umetnike da nam se pridruže u ovoj borbi da oslobodimo Srbiju od kriminalne vlasti. Vremena više nema.
došlo je do onoga ili oni ili mi. A to znači ili će biti kolonija Srbija ili će biti slobodna Srbija. Neka bude slobodna Srbija. Mi hoćemo slobodnu Srbiju. Hvala lepo. Izvolite. Dobar dan svima. Ja govorim u ime Udruženja građana Skupština Slobodne Srbije, koja je jedna, da kažem, od inicijatora i realizatora dokumenta koji se zove Zelena povelja Srbija, i ovaj dokument vidim u smislu nastavka ovoga što se danas radi, a to je potpisivanje prvog koraka prema sveobuhvatnoj promeni politike ekologije u Srbiji. Rudnik litijuma, pretpostavljeni, je samo jedan od stvari koje su problem u ovoj državi, ali u ovom trenutku to je najveći problem. Mi nemamo druge opcije jer ćemo biti isterani iz Srbije. Nema nikakve sumnje, što su dokazali biolozi, da rudnik litijuma u Srbiji može imati pozitivne efekte, bilo kakve pozitivne efekte na prirodu, na živa bića, pa i na čoveka. Znači, tu nema dvojbe. Samo je pitanje da li oni koji odlučuju u ovom trenutku o tome šta je interes građana Srbije, hoće da vide da li je bitniji finansijski njihov interes ili zdravstveni interes i ekološki interes živih bića uopšte u Srbiji. Mi nemamo gde da pobegnemo, niti druga živa bića imaju gde da pobegnu odavde, i mislim da nemamo zaista više prava da ignorišemo ovu činjenicu. Nadam se da će ovo biti samo početak promena i udruživanja svih mogućih organizacija, pokreta, političkih organizacija i građana na tom putu gde više ne možemo da stanemo. Hvala lepo. Dobar dan svima. Igor Radošević, predsjednik Odbora za ekologiju Stranke Slobode i pravde. Ovde nisu glavni problem kompanije koje rade sa litijumom. Ovde je glavni problem vlast koja im je to dozvolila. Kompanije poput Rio Tinta ne mogu da rade na teritoriji Evropske unije. Zašto? Zato što im njihove vlasti im to ne dozvoljavaju. Oni štite svoju zemlju za razliku od naše vlasti koje to ne radi. Ova vlast se ponaša kao da nije, to jest tvrdi da nije dala dozvole Rio Tintu, dok se Rio Tintu sa druge strane ponaša kao da ima sve dozvole i kao da neometano radi. To čak i njihove izjave, njihove direktorke potvrđuju. Koleginica je s Biološkog fakulteta, to je prva javna ustanova koja je rekla ne. Znači, njihove kolege zaposlene na profesori sa fakulteta biološkog su angažovani i dali su negativnu ocenu studije uticaja na životnu sredinu. Između ostalog, to je bio jedan od razloga zbog čega nisu dobili svoju zgradu koja im je trebala da im pripadne. Sad zamislite jednu Nemačku, da njihov biološki fakultet kaže da da negativnu studiju uticaja na životnu sredinu. Zamislite da jedna nemačka ministarka energetike kaže da to nije bitno uopšte, preko toga može da se pređe. Kod nas imamo situaciju da je Srpska akademija nauka i umetnosti takođe rekla da je dala negativno mišljenje o uticaju studije na životnu sredinu. Naša vlast sve to ignoriše. Naša ministarka energetike kaže da su to samo 2 ili 3 akademika koji su iznali svoje lično mišljenje. Ono što nije rekla je da ti ljudi su zaduženi department za čoveka i životnu sredinu. Oni su najmerodavniji da pričaju na tu temu. To je nezamislivo. Moramo da kažem da Rio Tinto upravo sprema jednu veliku medijsku kampanju. Znači, da spremaju video spotove, da će na sve moguće načine da pokušaju da predstave građanima Srbije da oni štite životnu sredinu. A tužna činjenica u svemu tome što će ova država u tome i tekako da im pomogne. Zbog katastrofalne politike za proteklih 9 godina, ova vlast ništa nije uradila da reši ni jedan ekološki problem. Imamo situaciju da je ministarka ekologije na stručnim panelima, kada su je strani novinari pitali šta ste tu uradili da rešite ekološke probleme u proteklih 9 godina, rekla da se dosta toga uradilo, da su se izgradili putevi i bolnice. To je dokaz da u ovoj zemlji apsolutno ništa ne funkcioniše. Svidelo se to nekom ili ne, ekološki problemi su po meni pre svega jedno političko pitanje. I zato smatram da niko nema pravo da privatizuje bavljanje ekološkim problemima u Srbiji. Ni vlast, ni opozicija, ni ekološki aktivisti, ni grupe građana, ni druženja, niko. To je problem svih nas. Niko od nas nema pravo da se samo bavi tim problemom. Po meni, svako ko je najavio izlazak na izbore
nebitno da li je individua, grupa građana, ekološki aktivista ili politička partija, od tog trenutka više niste ništa od toga, vi ste zvanično ušli u politiku. Ovo nikakva nije kritika, ovo je samo stav koji se iznosi. Ja lično sam Zeleni od 2010. godine, bio sam u Zelenoj ekološkoj partiji Zeleni, odakle nastala današnja Stranka slobode i pravde, i Zeleni i dan danas vode odbore za poljoprivredu i odbor za ekologiju. I niko ne može da kaže da nismo stručni za to što radimo. Nas ne zanima da li se kompanija zove Rio Tinto, Eurolitijum, Ultralitijum ili bilo kako drugačije. U ovoj Srbiji vi niste dobrodošli. Ovo je mapa, čuveni trougao koji ja stalno ponavljam. Po informacijama kojima smo dobili u trouglu, Loznica, Vranje, Zaječar, površina preko 22.000 km2, teritorija na kojoj živi oko 2 miliona ljudi. Koleginica iz Narodne stranke juče na konferenciji rekla 11 lokacija. Informacije koje sam ja dobio da se planira 20 lokacija. Izvini Igore, samo rekla sam 11%. 11%, pardon. Znači, na 20 lokacija se planira litijum, istraživanje i kopanje litijuma. Zamislite samo koje će to konsekvence da donese, koje će to posledice po ovu životnu sredinu i ovu zemlju da napravi. To je ono što mi ne smemo da dozvolimo. Ono što možemo da kažemo da mi sigurno nećemo dati te dozvole za rad i ne padem na pamet da budemo evropski Bliski istok. Za sve probleme, ekološke probleme u ovoj zemlji krivi samo jedni, a to je vlast. Ne vredi da se prebacuje loptica da su to višedecenijski problemi kad ni jedan problem nije rešen. Hvala na pažnji. Evo, ja sam upravo potpisao ovaj društveni sporazum i prosledit ću dalje kolegi. Dakle, ja sam Branimir Čičević, potpredsjednik sam Demokratske stranke i predsjednik Resornog odbora za životnu sredinu Demokratske stranke. Sama činjenica da je Demokratska stranka za svog potpredsjednika na sjednici 4. jula ove godine izabrala neko ko se profesionalno bavi životnom sredinom govori o tome koliko je Demokratska stranka posvećena ne samo deklarativno zaštiti životne sredine danas u Srbiji koliko je toliko ugrožena. Dakle, samo nekoliko rečenica sa političkog i sa tog nekog hemijskog tehnološkog aspekta, odnosno s aspekta hemije i zaštite životne sredine. Nema nikakve sumnje da je proces eksploatacije jadarita u Podrinju jedan vrlo agresivan hemijsko-tehnološki proces i da to predstavlja jedan veliki udar na životnu sredinu. S druge strane, on podrazumeva upotrebu vrlo agresivnih hemikalija, neorganskih kiselina kao što su sumporna, verovatno i fluorovodonična kiselina, podrazumeva potpuno jednu promenu reljefa podrinjskog dela Srbije i s te strane, dakle, prosto se nameće kao zaključak da nanosi veliku štetu. Drugi aspekt jeste taj da je on štetan gde god da se planira, u bilo kom delu Srbije, a nekako ipak, da i budemo iskreni, posebno ako je to u podrinjskom delu koji se smatra jednim od najlepših delova naše države. I treći aspekt, zbog čega je Demokratska stranka i ja lično naravno smo protiv eksploatacije jadarita u Podrinju je taj što on donosi vrlo malu ekonomsku dobit, praktično nikakvu. I onda se postavlja pitanje čemu sve to. Dakle, Demokratska stranka nije imala apsolutno nikakvih dilema. Imali smo diskusije u okviru odbora za energetiku i u okviru odbora za životnu sredinu. Diskusija i razgovori su bili vrlo konstruktivni. Dosta smo se time bavili i doneli zaključak da je eksploatacija jadarita vrlo štetan proces i da ga treba na svaki mogući način sprečiti. Šta on zapravo u ovom trenutku znači? On zapravo znači da ulazimo u jednu ne samo deklarativnu, nego jednu široku borbu za zaštitu i očuvanje životne sredine u Srbiji. Moramo da budemo svesni da ako uspemo da sprečimo otvaranje rudnika jadarita u Podrinju, da ćemo najvjerojatnije na taj način sprečiti otvaranje mnogih drugih rudnika u Srbiji, kao što je kolega malo pregovorio, što samo po sebi predstavlja još veći rezultat. I treća stvar jeste ta da jednostavno onda bismo valjda konačno posle toliko decenija ušli u borbu za zaštitu životne sredine u Srbiji koja je u tolikoj meri devastirana. Dakle, ističem jednu potpuno otvorenu borbu i spremnost Demokratske stranke da uđe u tu borbu i u tom smislu, bez ikakve dileme i sa velikim zadovoljstvom sam danas u ime Demokratske stranke potpisao ovaj društveni sporazum. Zahvaljujem se. Dobar dan svima. Ja sam Ivana Parlić iz Narodne stranke. Drago mi je da vidim danas kolege ovako zajedno.
zato što mi dugujemo građanima Srbije izjašnjenje po ovom pitanju. Mi moramo jasno pred građane Srbije da iznesemo koji je stav naših političkih organizacija kada je u pitanju ovaj zločin nad prirodom i zločin nad ljudima koji se sprema u okolini Loznice. Zato mi je drago da smo se danas ovde oko toga okupili. Kao što je Igor malo pre pomenuo, Narodna stranka juče imala preskonferenciju, mi smo najavili krivične prijave protiv Ane Brnabić, Zorane Mihajlović i Irene Vujović i otvorili smo slučaj koji smo nazvali Narod protiv Rio Tinta. I da budem vrlo precizna, ovde prepoznajete izvršioce iz vlasti Republike Srbije, mi ih u ovom slučaju tretiramo kao izvršioce za Rio Tinto, jer se oni tako i ponašaju. Oni se ne ponašaju kao oni koji bi trebalo da štite interese građane Srbije, oni se ponašaju kao lobisti Rio Tinta. I mi se tako i nalazimo u ovoj situaciji jer Rio Tinto počeva na dve stvari. Počeva na korumpiranoj vlasti i na propagandi. I sve ovo što čujete u medijima preko Zorane Mihajlović je čista laž i propaganda. Sve te priče o nekom sjajnom projektu koji će doneti prosperitet je samo propagandna mantra Rio Tinta koju ona detaljno sprovodi. Znači, propaganda se ne sprovodi sa svih medija, kao što Igor već najavio, mi znamo da se spremaju čak i spotovi koji bi trebalo narod Srbije da ubedi da tu smrtnu presudu za zapadnu Srbiju prihvati ćutke i u miru, već propagandu vrše svi predstavnici vlasti. Mi smo zato pokrenuli krivičnu prijavu protiv njih, jer dokumenta koje se donose, a vezano za eksploataciju litijuma u okolini Loznice su protiv zakona i protiv Ustava i krenuli smo od prostornog plana područja posebne namene koji je donet neustavno i protivzakonito, a sve ostalo što čujemo od predstavnika vlasti je propaganda. Pa kad smo kod te propagande, ja moram da iskoristim ovu priliku da se obratim i predstavnicima Rio Tinta direktno. To se odnosi, mi se ovde u sporazumu ne bavimo samo Rio Tintom, već svim koji bi došli na mesto Rio Tinta da eksploatišu litijum ili druge rude u Srbiji, koji bi Srbiju jednostavno pretvorili u rudarsku koloniju. Ja moram da im kažem da su dobro proučili koruptivne kanale u Srbiji, što i nije teško kada znamo da smo zemlja ogrezla u korupciji. Proučili su koruptivne mehanizme i tako i funkcionišu, ali nisu detaljno proučili našu istoriju. Mi smo se već jedanput branili na Drini i branili smo se na Ceru i branili smo se na Kolubari. Branit ćemo se opet i s tim u vezi jedna poruka za vlast i Aleksandra Vučića. Mi smo danas zajedno i Loznicu ne damo. I ne damo Srbiju. I to je poruka koju želim da pošaljem. Hvala vam svima. Dobar dan svima. Ja sam Radmila Vasić, član predsjedništva Srpskog pokreta Dveri, predsjednik gradske organizacije Dveri u Beogradu. Pozdravljam vas u ime Srpskog pokreta Dveri. Podržavamo u potpunosti ovu inicijativu stvaranja zajedničkog fronta, jedinstvenog fronta protiv Rio Tinta i protiv istraživanja u makom delu naše lepe Srbije. Od danas pa nadalje, a mada nismo trebali to da dozvolimo ni do danas, niko više ne sme da nas deli i mi to ne smemo da dozvolimo. Čini mi se da je Rio Tinto uz pomoć Vlade Republike Srbije koja ne brine o interesima i građana ove zemlje, ne brine o interesima zemlje, pokušao da nas podeli i to je učinio i sa meštanima na mestima gde se rade istraživanja, učinio i sa ekološkim organizacijama, učinio i sa političkim opcijama. Zato je ovo potpisivanje sporazuma veoma važno i u tom smislu Srpski pokret Dveri ostaje dosledan u borbi i moram da kažem da jesmo od samog početka u toj borbi i bit ćemo do kraja dok ne vidimo ne samo kompanije Rio Tinto nego i drugim kompanijama leđa iz ove naše lepe zemlje. Sa ovog mesta mogu da poručim i pružim punu podršku svim građanima, posebno onim delovima koji trpe ogromne pritiske od jedne ovakve kompanije, trpe pritiske od države Republike Srbije da prodaju svoja imanja i sve druge pritiske. Poručujemo im da smo u ovoj borbi zajedno, da ćemo ne samo fizički doći da im pomognemo od danas pa nadalje, bit ćemo im moralna podrška, pravna podrška i pružit ćemo im svaku drugu vrstu podrške. Sa ovog mesta
Posebno danas pozdravljam meštane Pranjana koji su se zajednički izborili, isterali istraživače sa svojih imanja, oduzeli im taj materijal i poručili im da ne žele više da ih vide ne samo na svojim imanjima, nego u ataru svog mesta, svog sela, svog grada. Ja odavde poručujem ne samo Rio Tintu, nego i ostalim kompanijama, ne želim da vas vidim u ataru moje lepe Srbije. U ime Srpskog pokreta Dveri dosledno i do kraja u borbi protiv bilo kakvog istraživanja u makom delu države i Republike Srbije. I na kraju želim da poručim da ću, posebno u ime Srpskog pokreta Dveri, a verujem da ćemo i svi zajedno istrajati da onu poruku koju smo viđali na protestima ispunimo. Život da, Rio Tinto ne. Hvala vam na pažnji. Dobar dan svima. Ja sam iz Rađevine. Odrastao sam kraj Jadra. Kao mali, voleo sam sa drugarima na Jadru da pravim male brane, male ustave, kroz koje nije mogla da prolazi voda. Ta voda nekontrolisana, ta voda koja je nosila sve pred sobom. Ustave služe da odbranimo ono što se zove Ustav. Jer Ustava je koren reči Ustav. Taj Ustav nama danas kaže da imamo pravo na slobodnu, na zdravu životnu sredinu. Taj Ustav danas gaze nemilice i besomučno. Zakone siluju, sprečavaju slobodu mišljenja i izražavanja. Zakon nije jednak za sve. Imamo one koji su viši za tonu od zakona, a imamo i one koji su zeleni, a ćute. Dragi moji, mi danas pokazujemo jedinstvo odbrane ove države, Ustava, zakona, svega onoga što čini pravnu državu kao jedini dom za sve nas. Ovi ljudi ovde znaju da samo u pravnoj državi možemo živeti slobodno, zadovoljno, časno i pošteno. Nema danas mesta u Srbiji važnijeg i većeg od ovog ovde gde se nalazimo. Ovo je mesto gde smo rekli sloboda, jednakost i bratstvo. Liberté, égalité, fraternité. Te stvari treba da nas zapahnu. Da bi opet neka nova deca sutra mogla da prave male ustave i male brane na slobodnom Jadru. A da bismo mi mogli da im otpevamo: ala je lep ovaj svet, onde potok, onde cvet. Tamo njiva, tamo sad, evo sunca, evo hlad. Za to se borimo. Hvala vam. Dejan Jovanović, Bitka za Košutnjak. Zahvaljujemo pokretu Buđenje zato što je uspelo da nas okupi sve zajedno. Ovako važne stvari gde ne treba da bude politički podela. Razlog za okupljanje je sudbina Srbije. Nije samo u pitanju
Jadar, sećamo se pre 8-9 godina da je Srbija trebala da bude niklovana. Kod Topole, na Rudniku i Gornjeg Milanovca, pa nadalje. Bitka za Košutnjak već dugo sarađuje sa organizacijama, mi smo na to nazvali prijateljskim organizacijama koje su nam pružile veliku pomoć na Košutnjaku, gde smo uz enormno veliki i pozitivan odziv građana Beograda, prvenstveno Čukarica, Banog Brda i Rakovice, uspeli da sprečimo projekat u rangu Beograda na vodi. Mi smo naš Beograd na vodi uspeli da sprečimo sa budžetom od samo 170 evra. 2,5 milijarde evra smo sprečili zajedničkom borbom, gde niko nije pitao ko iz koje stranke, koju politiku, samo je bilo važno da odbranimo ono do čega nam je stalo. Sad smo suočeni sa još većim problemom, možda čak i geostrateških razmera. Ostali smo sami, ali tako je bilo i 14. Sa iste strane nam dolazi, ajde da kažemo, neprijatelj, ali to je razlog možda da budemo ponovo jedinstveni. Sjetimo se svi zajedno, nedavno, pre 7 godina, kada su se dogodile katastrofalne poplave u Šapcu. Srbija je ustala i bila jedinstvena. Dobrovoljci su pohitali isto veče. Ono što je još lepše, omladina se probudila. Deo omladine je pohitao u pravcu Šapca, Mrđenovca, Prova, a deo omladine je punio džakove sa peskom na Beogradskom sajmu. I svi su bili srećni jer brane nešto do čega im je stalo. Ukoliko budemo opet tako složni, odlučni i bude poruka jasna tom, ajde da kažemo, agresoru, ja sam siguran da ćemo pobediti. I ako budemo dobili poziv iz pravca Jadra, od Marije i Zvezdana, koji su započeli u borbu davno još, istog časa da ne čekamo ni trenutak i da krenemo svi zajedno i mi pozivamo sve grupe građana kojima je stalo do Srbije, koji nisu spremni da predaju ni jedan deo teritorije Srbije ili da prodaju, da nam se priključe. Pri čemu tu mislim ne samo na Jadar, nego i na Kosovo i Metohiju. Hvala lepo. Ću sa par rečenica se obratiti, pa im grlata sam, Bogu hvala, ne znam da li... Online, okej. Ja sam Suzana Lazarević, predstavnik, odnosno zakonski zastupnik udruženja koje je najavio gospodin, koji će takođe danas potpisati ovaj. To je Udruženje nezavisnih intelektualaca, Veće Starina. Naime, o čemu se radi? Zašto sam ja danas ovde došla? Svi su naveli već razloge i zašto je ovo zadnja crvena linija, ali pitanje izdaje naših intelektualaca, stručnjaka, koji služe interesima, to nije od juče, stranih kompanija i stranaca je nešto što je veoma bitno pitanje i nešto što ja želim ovom prilikom da naglasim. Naime, nama se u tim proteklim decenijama desila izdaja intelektualaca koje je ovaj narod školovao. Nas intelektualaca ima oko 5 do 7% ukupno. Svi smo mi školovanje svakog od nas je plaćano iz državne kase. A tu kasu je punio taj narod, taj seljak, taj službenik. I mi smo jednostavno dužni da tom narodu vratimo to artikulišući njegove interese. Ti intelektualci nisu izdali samo svoj narod, oni su izdali svoj poziv, jer nisu uradili ono što su po svom zanatu i profesiji morali da učine. Da kao naučnici, umetnici, stvaraoci ponude stručne i kompetentne odgovore na izazove vremena. Nažalost, nama se desila još jedna izdaja. Intelektualci su izdali svoju državu. Oni su se otuđili od svog naroda i prihvatili poziciju kompradorske elite. Šta više, prihvatili su da im se navuče jaram neoliberalnog ropstva i da uhvaćeni u mreže globalno strateških modela dovedu svoj narod i državu u kolonijalni položaj periferije novog svetskog poretka. Mi, srpski intelektualci, udruženi u Udruženju građana Veće Starina, želimo da speremo taj izdajnički žig na licu srpske inteligencije, afirmišući etos javnog delovanja, utemeljenog na jedinstvu mišljenja, govora i delovanja.
Reč je o etosu koji u hrabrosti za istinu vidi najviši izraz ljudskog dostojanstva, a u prisustvu autonomnog intelektualca u modernom polisu nalazi ključ demokratije. Može se biti i Srbin i Evropljanin. Može se biti i građanin i rodoljub. I zato ću ja danas potpisati ovaj sporazum. Hvala vam. Može. Dobar dan svima, moje ime je Kristina Urošević i ja dolazim ispred organizacije Kreni promeni. Pre svega želela bih da se zahvalim inicijatorima koji su nas pozvali danas da prisustvujemo ovom događaju. Ovo što se danas dešava ovde izuzetno je pozitivno za sve nas, jer kao što je već rečeno, pitanje odlaska Rio Tinta je nešto što se tiče svih nas, bez obzira da li smo iz Kraljeva, Beograda ili iz doline Jadra, iz Loznice. Iskoristila bih ovu priliku da još jednom pošaljemo podršku ljudima koji se nalaze u samoj dolini Jadra. To su Zlatko, Miladin, Marijana, koji su, da kažemo, u strateški najlošijoj poziciji, budući da se nalaze, da kažem, na prvoj liniji fronta do neprijatelja. To su ljudi koji tu žive sa svojim porodicama i ne planiraju da prodaju svoja imanja, već su i tekako spremni da se bore. I vrlo je važno da oni znaju da, pored svih aktivnosti koje budemo sprovodili u cilju odlaska Rio Tinta iz Srbije, da ćemo u svakom momentu biti spremni da uđemo u automobile, autobuse i odemo i budemo direktno sa njima na terenu u svakom momentu. Na kraju bih podsjetila da na našem sajtu peticije Kreni promeni postoji peticija protiv Rio Tinta koju je sada potpisalo preko 130.000 građana Srbije i pozvala bih sve ostale koji nisu potpisali peticiju da to učine, jer će na taj način moći da prate obaveštenja u vezi kampanje i pozivaćemo ih na sve aktivnosti koje budemo organizovali u cilju odlaska Rio Tinta. Još jednom hvala svima. Hvala svim govornicima. Ja moram vrlo kratko za kraj, inspirisan ovim divnim govorima ovih ljudi, reći da Mačvanski upravni okrug, koji ima 300.000 stanovnika, gde pripada naravno i Loznica, kada bi država uložila, ovom pričam kao agronom i poljoprivrednik, kada bi država uložila te 100 miliona evra koje planira da uloži u infrastrukturu vezanu za Rio Tinto, u poljoprivredu, naš društveni bruto proizvod cele države bi se podigao za 20 do 30%. Znači, Mačvanski upravni okrug uz nove tehnologije je spreman da proizvede oko 10 do 20 milijardi nove vrednosti samo u poljoprivredi. Hvala vam, ako ima nekih pitanja. Dobar dan, Jelena Mirković, N1, ko bude mogao da odgovori. Dakle, koliko je tačno političkih stranaka, organizacija, udruženja potpisalo sporazum, pošto ste rekli da ima i onih koji vas podržavaju, ali da se iz opravdanih razloga nisu pojavili, i ko je to odbio da potpiše sporazum? To je prvo pitanje. I drugo je šta ovaj sporazum konkretno menja? Dakle, šta će biti vaši konkretni ciljevi kako biste zaustavili, kako kažete i sami, vlast u svojoj nameri, ali i Rio Tinto da ostvari to što je zamislio u Srbiji? Hvala. Koliko nas ima? Ja bih na prvo pitanje ja odgovorio, neko na drugo. 30 organizacija i političkih stranaka je do sad što potpisalo, što potpisuje danas. Što se tiče političkih partija, verovatno to vas najviše interesuje, znači imamo, čini mi se, samo Zajedno za Srbiju. Ako pričamo o ovom opozicijalnom nekom delu, nisu potpisali Zajedno za Srbiju i Demokratska stranka Srbije, s tim što je Demokratska stranka Srbije dala obrazloženje zbog čega neće i ono po meni je jako blisko onome što priča Zorana Mihajlović, da budem iskren. Ja vam to mogu dati i na uvid. Što se tiče Zajedno za Srbiju, pa čujte, oni od prvog dana nisu sa nama. Ja sam ih pozivao u Loznicu i pre godinu dana, tada su mi govorili da moraju da se konsultuju sa strancima, ja to poštujem. Zvali smo ih na protest u Šabac, u Šapcu isto nisu bili na tom protestu.
Njihov čelnik je na 11. čini mi se septembra govoreći na ovom ekološkom ustanku nijednom momentu nije pomenuo Rio Tinto i samu eksploataciju rude jadarita, tako da mislim da bi to pitanje zbog čega nisu potpisali i upravo trebali postaviti njima, a ja ih i ponovo odavde pozivam da se pridruže i da potpišu ovaj društveni sporazum, svi ti koji nisu potpisali, jer ovo je zaista, mislim da će se ljudi opredeljivati po ovom pitanju ako znaju da postoji neko ko je protiv rudnika i ko je protiv uništavanja Srbije, možda će i ova nakradna vlast pre biti skinuta. Ako mogu na drugo pitanje samo da jedan kratak odgovor dam, pa ću dati i da još neko eventualno iz svoje vizure to odgovori. Dakle, ja možda sam pokušao da sublimiram sve ono ukratko da kažem u uvodu, ali poenta, vi kažete kako ćemo da sprečimo vlast. Kao što je profesor Igor Radošević malo pre rekao, ovo je par excellence političko pitanje. Dakle, mi ne možemo zatvarati oči da vlast koja je dakle politička, koja je izabrana na nekim izborima kakvi god da su, znamo da nisu bili fair, pošteni i tako dalje, ali oni vrše vlast. Njih ne možemo da sprečimo, osim fizički kako su to uradili ovi hrabri meštani Pranjana juče, ali možemo da sprečimo nas koji u budućnosti planiramo da vršimo tu vlast, da mi ne pogrešimo na isti način, da mi ne podlegnemo tim lobistima i tom očigledno velikom novcu kome su, i kao što je gospođa rekla iz ovog udruženja, dakle i veliki srpski intelektualci i profesori tehnološkog, čini mi se mašinskog fakulteta poklekli. Znate, dakle, to je poenta da mi ograničimo prvo sebe, šta ćemo u budućnosti. Dakle, brzo će izbori. Da li će se izaći ili neće, ili na koji način ova vlast mora da padne uskoro, inače Srbije biti neće. Eto, to je prilike zaključak. Pitali ste nas šta sporazum znači i kako ćemo da se borimo. Borit ćemo se na sve moguće načine i to smo se ovim sporazumom dogovorili. Znači, borit ćemo se osporavanjem pravnih osnova koje praktično su protivustavne i ne postoje. Borit ćemo se animacijom i razgovorom sa građanima, jer je značajna karika ovog projekta, moram da kažem, izvinite na drskosti ako je izraz pregrub, ali zaglupljivanje građana Srbije. Projekat političke ove vlasti je zaglupljivanje, zastrašivanje građana Srbije. Tako zaglupljenom narodu Zorana Mihajlović može da kaže bilo šta. Ona može projekat ubistva zapadne Srbije da predstavi kao prosperitetni projekat, jer narod zagledan u Pink i Happy, te mentalne trovačnice ovog naroda, može da prihvati bilo šta. I na kraju borit ćemo se fizički. Sa narodom Jadra i Rađevine fizički ćemo stati pred mašine, ako do toga dođe. A ja zato molim Rio Tinto, obraćam se zaposlenima u Rio Tintu, koji su takođe građani Srbije, da dođu razumu i preduzmu sledeći korak. A jedini sledeći korak je obustavljanje projekta Rio Tinto. Znači, vreme je da se Rio Tinto povuče iz Srbije. Ovo je kraj. I gospođa me jako inspirisala svojim govorom. Ona je rekla o tome šta su intelektualci uradili protiv Srbije. I ja se u potpunosti slažem. Ali zašto smo se ovde okupili? Rio Tinto se hvali time da u prevodu može da kupi bilo koga. U jednom, mislim da je Vesna Prodanović, za koji se nadam da će biti uskoro predmet istrage, direktorka Rio Tinta, rekla mi nemamo problem i sa budućom opozicijom. To nas je inspirisalo da se ovako okupimo. Dakle, mnogi su na prodaju, ali moram da vam kažem, na prodaju mogu se kupiti samo oni koji su na prodaju. Moje kolege ovde nisu na prodaju, tako da borit ćemo se na sve načine. Hvala vam, izvinite ako sam bila preduga. Ako mi dozvolite, ja bih samo kratku dopunu. Svrha ovoga sporazuma je da se ljudi uhvate za reč. Onoga trenutka, ako iznevere ovaj sporazum, oni postaju nelegitimni. Dosta smo, već 20 godina, možda i više, 30 godina gledamo da jedno priča, drugo radi. Sa druge strane, vlast pokušava intenzivno da imputira određene izjave u opoziciju koje nikada nisu stajale.
Znači, niko iz opozicije neće dozvoliti Rio Tinto. Niko ne bori se protiv Rio Tinta da bi on to sutra dao, da bi uzeo neke pare. One pare, ako je vlast uzela, ona mora da rešava sa onim od koga je ona uzela. To je prva stvar. Druga stvar, ako nas pitate kako ćemo da se borimo, pa evo ukratko ću vam reći. Mi smo protiv referenduma zbog toga što smatramo da će referendum biti namešten. On će biti namešten da bi vlast prebacila odgovornost sa sebe na narod i na sve nas. Mi to nećemo dozvoliti. Ako pokušaju, ako i na kraju mimo svih planova pokušaju da naprave referendum, sprečit ćemo referendum na svaki mogući način. To znači da možda nećemo dozvoliti glasanje, da nećemo dozvoliti ćelavce u džipovima bez tablica, da ćemo možda sprovoditi građanska hapšenja, jednostavno fizički ćemo braniti svoju slobodu. Dosta je bilo igranja, ovo sa Rio Tintom, ponavljam, traje previše dugo, današnji dan pokazuje da smo složni i čvrsti, više priče nema, prelazimo samo na dela. Zatvorite Rio Tinto, u roku 6 meseci, godinu dana najviše, hoćemo naše živote nazad, hoćemo zdravu Srbiju, hoćemo da živimo kao sav normalan svet. Dosta više sa Rio Tintom. Eto, hvala. Izvinite što sam malo... Hvala, izvolite, da li ima još pitanja? Dobar dan, Vojin Radovanović, Srbin Info. Tebi samo da pitam gospodina Duška Kuzovića, s obzirom da ste u ranijem periodu bili prepoznati kao jedan od istaknutih članova, da kažemo, Pokreta oslobođenja, danas ovo potpisujete kao javna ličnost ako ste potpisani. Je li to znači da više niste deo Pokreta oslobođenja ili ovo potpisujete samo svoje lično ime? Da, ja sam imao jako dobru saradnju sa Pokretom oslobođenja i od pre mesec dana više nismo zajedno, već svaki za svoj način se bori za svoje ciljeve. Bila mi je čast da sarađujem sa njima, to su sjajni ljudi, ali mislim da je potrebno krenuti nekim drugim putem. Hvala, profesore. Izvolite, da li ima još pitanja? Pitanja nema, da li bi vi nešto imali da dodate? Referendum, Duško je to pomenuo, mi to nismo čak ni uzeli u obzir, toliko smo protiv referenduma da to nismo ni o tome ni govorili. Referendum je način da se ozakoni zločin. Znači, to je samo jedna sila koja bi se primenila nad građanima Srbije. Nema uslova za referendum, nema uslova ni za šta, a ovo pitanje ne može biti stvar referenduma. Znači, nema pregovora i nema referenduma, ovde se radi o potpunoj kapitulaciji, znači o tome to ne može biti tema. S druge strane, u ovakvim medijskim i uslovima kada javnost, praktično kritička javnost uopšte ne postoji mogućnost da se o bilo čemu građani izjasne. Njima je oduzeta mogućnost o bilo čemu da trezano i razmišljaju, a kamo da se izjašnjavaju. Samo iz tog razloga nismo pričali o referendumu. Znači, referenduma neće biti, kao što reče Duško. Hvala. Izvolite, profesor. Vrlo kratka. Vi danas u Srbiji ne možete sami sebi oduzeti život. Oko toga nema referenduma. Tako da jednostavno, kao što ne možete sami sebi oduzeti život, jer je i to krivično delo, tako i referendum o oduzimanju života celoj naciji apsolutno ne dolazi u obzir. Hvala. Učinimo se profesor Jovančićević. Jedno rečenice, kratko. Javio se pre vas profesor, pa... Izvinjam, nisam čuo igre. Nekad u vreme velike Jugoslavije u Ustavu, član 1, mislim da je stajalo jasno, niko nema pravo da potpiše kapitulaciju. Izvolite, profesor. Što se tiče referenduma, ja jesam za referendum, ali ne za referendum koji bi organizovao Aleksandar Vučić. Naravno, takav referendum ne bi imao nikakvog smisla. Međutim, htio sam nešto drugo da kažem što je posebno važno. Nagovestio sam to pomalo u ovom svom uvodnom izlaganju, ali pazite, borba za to da se ne otvori rudnik jadarita u Podrinju je strašno značajna. I mislim da smo danas svi svojim izlaganjima to jasno rekli i jasno podvukli. Međutim, moramo da shvatimo da je životna sredina generalno u Srbiji danas potpuno devastirana. Dakle, naše vode, naše zemljište, naš vazduh, sve je u strašno lošem stanju. I nemojte misliti da ćemo, ako uspemo u borbi da očuvamo Podrinje, rešiti probleme životne sredine u Srbiji. Ja to vidim samo kao prvi korak, a tek posle toga treba u jednoj strategijskoj borbi, dobro definisanoj, da pokušamo da očistimo Srbiju. Očistimo Srbiju jer je ona danas u vrlo teškom, devastiranom stanju. Eto, toliko. Hvala, profesore. Da li ima još neko pitanje?
Ako pitanja nema, izvolite. Ja bih samo želeo da se nadovežem na kolegu Jovančićevića. Ovo je samo početak borbe za zdravu životnu sredinu i zdravu prirodu u Srbiji i ja se nadam da ćemo se u narednom periodu i narednim godinama i mesecima više puta ovako sretati i potpisivati, i ne samo potpisivati, nego i realizovati ovakve dokumente po pitanju, barem onoga što je ovde glavna stvar, a to je životne sredine. I ja pozivam ljude iz opozicije i možda buduće vlasti da se sete ovog trenutka i da možda plastificiramo ovaj dokument kao opomenu za sve nas u budućnosti da smo dali reč ovde danas i da treba da damo reč po pitanju i drugih problema koji se tiču životne sredine, ali i drugih problema koji se tiču ovoga naroda. Tako da ja se nadam da će ovo biti da kažem, ne tačka, nego zarez i da ćemo nastaviti ovim putem. Hvala. Hvala i vama. Izvolite. Izvolite, gospodine Tufekđi. Za kraj samo bih još jednom pozvao i molio sve one koji nisu došli danas na potpisivanje sporazuma da zaista uvide koliko je ovo veliki problem i da sutra ili preko sutra ili u narednih mesec dana stave potpis na ovaj dokument i budemo još jedinstveniji pred ovim narodom koji očekuje od svih nas rešenja i predloge budućih rešenja kako bi skinuli ovu nakaradnu vlast. Hvala vam.